Bla, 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Praznici su nam prošli, završili se i divno sećanje na praznike, bar meni je uvek sarma. Znači što je sarma neko jelo, ljudi moji, da nema ništa lepše od toga. Ne znam kako vi, ali ja zdravo volim sarmu. Sad nisam uvek baš u prilici da na brzinu sarmu zavijem, ili nemam vremena, ili me mrzi ili nešto, ali naravno da imamo rešenje i to. Sarma za minut možemo nazvati. Nije baš za minut, ali je jako jednostavno, naročito za oni koji ne umeju da motaju sarmu ili im je to previše komplikovano. Danas pravimo atomsku sarmu. Sad ćete vidjeti šta je to. Atomska sarma, dragi moji, vam ništa nije drugo nego obična sarma koju ne uvijemo. Šta nam treba? Treba nam sve kao i za običnu sarmu. Znači, treba nam luk, treba nam leveno meso, treba nam kupus kiseli, glavica jedna, treba nam pirinač, trebaju nam začini, so, biber, ko voli ne stavi bela luka, neki stavljaju, neki ne stavljaju. I takođe je u sarmicu dobro kad se stavi neki, što ja kažem, suvarak. Da li suvo meso ili dimljena slanina, nešto da je dimljeno čisto, da se taj kiseli kupus pomeša sa tim mirisom dimljenog mesa i onda je to ona što god sarma, što mi znamo sa slavlja, veselja i proslava. Ja mogu svaki dan da jedem sarme. Hladne, vruće, sve mi je jedno. Ali da vam kažem da je to jako izbalansiran obrok, jer imate povrće, imate meso, imate pirinač, sve u jednom. Znači, idealno. Ja mislim da je to jelo za Nobelovu nagradu. Sad mnogi ih svojataju. Šta vas briga čije je? Vaše je. 3-4 glavice luka, ovako ove male mikroskopske, ili 2-3 redovne. A ja kažem, svako ima svoj neki recept za sarmu i neka ga primeni. Neko, ne znam da sam rekla, neko čak stavi beli luk, može i to. Sad, idemo dalje. Iseckali smo lukac, sad mi treba jedna šerpa da nađem. Nešto ja tu razmišljam kakvu šerpu da stavim, da možete vi to lepo da vidite na ovom mom novom šporetu. I onda mislim, pa možda najbolje da stavim u vok, naravno da vi to ne radite kući. Ja čisto zbog vas da vidite, da imate pogled. Idemo da kuvamo s pogledom. Neka masnoća, koju masnoću koristite? Da li koristite mast, ulje, maslinovo ulje, ne znam ni ja šta, ali sarma mora da bude masna, jel' tako? Sad, da li će ovo da se čuje jako ili neće, ne znam. Ali eto, ponovila sam se s ovim šporetom da mi bude lakše, da bolje vidite. A šta će biti od njega? U masnoću dodamo luk. Znate već kako pravite sarmu kod vaše kuće. Neki ne prže luk, nego jednostavno sve te sastojke pomešaju i onda pakuju sarme, što je mnogo lakše, ali jednostavno taj prženi luk da sarmi neki šmekić. Ja sam zato da ga treba upržiti. Koliko toliko malo, samo ga malo pržucnite. Kad smo pržucnuli naš lukić, onako malo da dobije bujicu, čisto da počne da miriši na prženi luk, tu stavimo meso. Ja sad u ovoj prilici imam pola kile mlevenog mesa i lično koristim pola mesa. Znači, pola govedinu, pola prasetinu, a vi stavite naravno ono što do sad ste uvek koristili,
i što preferirate. Sve može, vaša kuhinja, vaša pravila. Znači ja u ovom slučaju i ovo meso malo izdinstam, čisto da bi se rasulo. Kad pravim redovnu sarmu, kad zavijam, nekad ne, uglavnom ne pržim meso, zato što mi se tako lakše zavija. Ovo treba, znači ne morate kuvati do besvesti, samo da se raspe. Evo ga, to je to, znači kad se raspe, gotovi smo. Sada idu začini. Premestit ću vam ovdje da vidite lakše. Nadam se da vidite. Cijela ikebana začina. Suvi začin po volji. Pazite da ne preterate zato što je meso, suvo meso slano. Paprika aleva koju ćemo odmah dodati, ja ću dodati 1 kašiku na ovu količinu i moja aleva paprika je ljuta jer znate da volim zdravo ljuto. Za sarmu neizbežan biber. U ovom slučaju ovaj rinfuzni biber stavit ću 1 kafenu kašičicu. I za ljubitelje beli luk ili ja stavim sad ovaj malo beli luk u granulama. Tu su začini, ima još jedan začin, samo malo da izmiješam ovo. Poslednji začin je lovrov list. U principu 1 do 2, ko voli, voli. Ja volim. I sad to sve ovako sjedinimo. Ako ima koje mesašce da je ostalo onako u džumbi, to malo ovako rastrljajte. I vidjet ćete, paprika će to ofarba, tačno znate da ste dobro pomešali, da niste. I u to sad ide pirinač. Ja na ovu količinu stavim 3 deci pirinče. To je onako nešto prosečno, ni puno ni malo. Kad naraste, vi opet kažem kako vam je volja. Običan pirinač, onaj okruglog zrna, nije neki poseban, nego onaj domaći pirinač, što bi rekla. Sad idemo dalje. Kupus koji bi normalno, jel, zaglavila mi se glavica, koji bi normalno mi sad odvajali i pravili listove i zavijali sarmu. Ali mi nemamo vremena, jer smo došli s posla i umorni smo. I mi jako žurimo. I mi uzmemo ovaj kupus ovako i isečemo ga. I još jednom ovako napola. I ovu drugu polu ovako i ovako i ovako. I još jedan napola. Tako da dobijemo neke velike džombaste kupuse. To nam je kupus za sarmu. Šerpa jedna. Ne znam koliko ovaj je kupus težak zato što nisam merila. A glavica, ko glavica, koliko stavite, ne može to ni da pokvari, ni da... Sad možete u šerpu. Ja sam se odlučila, zdravo volim ovo, jer nemam vremena da stojim kod šporeta, ali imam vremena za rirnu. Ovu crepaju ovako. Poređam, znači što mi je malo sad za ovaj kupus, poređamo malo mesa dole i onda poređamo ovog fila. Jedan red. Tako. I onda opet ređamo kupusa. Da ne zaboravimo koji su varak. Ne morate ni pretjerivati sa suvim mesom zato što onda hoće da preuzme. I opet malo kupusa da sakrijemo suvarak. I onda idemo naš fil. I onda shvatimo da nam je u stvari ova crepaja mala za ovo što smo hteli.
i da nam treba mnogo veća. A ko će to sve da pojede? Ne znam. Opet malo kupusa, što znači da će to sve da iscuri meni u rirni kad budem pravila, što je katastrofa, i razmišljam ovo, ozbiljno razmišljam da priručim ovo. Evo, rirna se ugrela 180 stepeni. Da priručim ja ovo, šta kažete vi? Puć meni isterati sve. Mala mi trepaje, puno mi sarme. Priručenje se dešava. Znači, gladne mi oči. Sad mogu ja do sutra da pričam kako ja volim ovo trepaju, kad nisam ništa uradila, je li tako? A bolje da mi, nego da mi pucuri po rirni. I šta ću onda? Gladne oči. Samo je gladno, samo da se boji da ne bude malo, samo da ima. I na kraju, eto. Šta da vam kažem, slatki moji? Jeste da sarma uvek može da se jede, ali umemo i da preteramo. Umemo. Malo kupusa i tako, kažem, ređamo redom. Znači, uzmite neku veliku šipku ili nešto. Zavisi da li ćete ići na varijantu za rirnu ili ćete spustiti na šporetu da vam se krčka. Nemojte zaboraviti, ako se krčka na šporetu, da uvek stavite jedan red kupusa dole na dno, kako ovaj pirinač ako padne, kako ga ne bi uvatilo. Tako, sirota, ja jadna, šta ću sa ovolkom sarmom, pa tu ima 10 ljudi da jedu. To je strašno, strašno. Ti! A sam alava. Ovo vam je inače idealno isto kad vam dolaze neki gosti. Samo strpate u rirnu, za čas posle je gotovo. Treba jedno 2,5 sata. Ili pak kupus treba i to meso da se raskuva. Ali znači, što ja cenim ono, je da vi možete da sedite, uživate, pijete kaficu s gostima, dok se ovo kuva u rirni polako. Nalijemo malo vode. Jedno pola litre. Jer sve ću to još pustiti svoje. Zaklopimo, ako ste stavili u neku tepsiju ili nešto i nemate poklopac, uzmite aluminijumsku foliju i poklopite i ovo sad 2,5 sata na 180 stepeni u rirnu. Vi se menite, šminkajte se, idete popite kaficu, nešto fino radite. Uživajte dok se ručak kuva. Pa ćemo da vidimo dalje. I sad već kad nam je sarmica pri kraju, idemo dalje sa zaprškom. Klasična zaprška. Treba će nam jedna mala šerpica, treba će nam neke malo masnoće, šta ostavljate i koristite. I sad ćemo to da istopimo masnoću, to jest ugrejemo. Znači klasična zaprška, onako kako je pravite uvek. Tako i sad, umeđu vremenu, pogledajte par puta, treba doliti vode, treba će još sigurno pola litre i više, jer računajte da ona jedna koliko ste stavili pirinča, za to treba puta 3 vode, znači ako ste stavili 2 deci pirinča, puta 3 treba će 6 deci vode, a treba još malo više da i to meso i to sve, tako da pogledajte ponekad, ako nećete da otvarate, da gledate, cipete litru vode odmah, gledate da vam je pirinač prekriven skroz i onda nemate problema. Sada idemo sa brašnom. Ja ću staviti 3 kašike na ovu moju količinu. I malo hladno zaprljam, jel? Smanjite ovo da možete da iskontrolišete, da vam ne bi brašno zagoralo. Dobro. Bitno je da se to brašno dobro uprži, da onako što ja kažem počne da miriši na hleb. I naravno neizostavne aleve paprike.
Ja sad ovde stavim slatku, pošto sam tamo stavila ljutu. Ako se otme kontroli, samo izmaknite. I sad u to ide vodica. Kako bi razmutili ovo. Obezbedila sam površinu i sad idem po sarmicu. Evo je. Vruće. I sad ćemo ovu našu zapršku, ako imate ovu bućkalicu, dobro vam je, ali to sve grudvice razbije, da prelijemo od gore. Evo je. Prednost ove sarme je to da možete malo da džagnete, da bi ono se lepo izmešalo. To sa redovnom sarmom ne možete, ali bi se raspala. Sa ovom može. Znači, nećete imati problema oko zaprške koja nije prošla svuda. Miris isti kao kod prave sarme. Dobro, malo da prodrmamo, da bi ono prošlo svuda. Sad više ne morate poklapati. Sad će to trebati jedno 15 minuta do pola sata, zavisi koliko vam se ovo razladilo i zavisi od ribne, da provri dobro, da se sjedini i onda smo gotovi. Kod mene je prošlo 15 minuta, sad ćemo da je izvadimo. Evo naša atomska sarmica. Odlična je, fino miriši, zaprška je dobra. I sad ćemo da degustiramo, jel da? Sarmičica. Ako ste pravili u šerpi, to isto smo rekli da može. Kako da vam pokažem, da mi bolje vidite, a da ne prospem. Miris isti, sve isti, sad ćemo da vidimo da li je ukus isti. Evo ga, malo misa, suvog misa. I faktički ovo sad kad izvadite, to vam je isto onako kao kad ste uzeli sarmu pa je iseckali. Kako je lepo izgleda. I degustacija. Nećemo degustirati iza šerpe, nego ćemo ovako. Još uvek imate ovog malo krupnijeg kupusa, čisto radi doživljaja kao da seckate sarmu. I sad ćemo da probamo, da vidimo kako to izgleda. Atomska sarma. Dragi moji, ja vam mogu reći da nikakve razlike nema. Tako da ako želite sarmu na brzaka, lako i jednostavno, da ne savijate, ako ne znate da savijate. Atomska sarma za vas. Toliko od mene, pa se vidimo. Ćao, čao!